Poseta Zrenjaninu i Srednjobanatskom upravnom okrugu predstavlja još jednu posetu u okviru karavana okruzima, koje Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave praktikuje već nekoliko meseci. Potpredsednica vlade Kori Udovički posetu je započela sastankom sa načelnikom Srednjobanatskog upravnog okruga Dušanom Šijanom, a zatim se susrela i sa gradonačelnikom Zrenjanina Čedomirom Janjićem. Posle sastanka sa Čedomirom Janjićem u baroknoj sali gradske kuće održan je sastanak sa predsednicima srednjobanatskih opština na kome se govorilo o aktivnostima ministarstva kao i o novo usvojenim zakonskim rešenjima. Na sastanku je razmatrana i problematika finansiranja i raspodele sredstava iz budžeta i jedinica lokalne samouprave, a raspravljalo se i na koji način ministarstvo može pomoći da se poslovi u jedinicama lokalne samouprave lakše i efikasnije obavljaju. Potpredsednica vlade i ministar državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički je posle sastanka sa predstavnicima srednjobanatskih opština u izjavi za novinare rekla da je u ovom trenutku aktuelno pitanje donošenja zakona o zapošljavanju u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave. Pored toga, u proceduri su i izmene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi, kao i o komunalnoj policiji. Ono što je nama danas naročito uzelo pažnju, to je inicijativa koja je pokrenuta već pre nekoliko nedelja, da se postojeća zabrana zapošljavanja u celokupnom državnom sektoru reformuliše na takav način da možemo da unapredimo racionalizaciju bez da onemogućavamo, bez da smanjujemo fleksibilnost i onemogućavamo kapacitet u ovom slučaju lokalnih samouprava da u potpunosti vrše svoje funkcije. Tu smo prosto razgovarali o mogućim tehničkim rešenjima, razmišljali i ta je razmena mišljenja bila vrlo korisna. Dalje, vrlo zanimljiv i takođe važno pitanje koje je u centru pažnje kako ministarstva, tako vidim i zanimljivo i bitno za lokalne samouprave, jeste pitanje boljeg uređenja inspekcijskog nadzora. Kao što je poznato, upravo je završena javna rasprava o zakonu o inspekcijskom nadzoru koje priprema ovo ministarstvo, ali u kontekstu tog zakona koji se zapravo bavi opštim principima i koordinacijom inspekcijskog nadzora, sve više čujemo o tome da mora u više resora da se preispita i pitanje odnosa lokalnih i republičkih samouprava i da li je republike i lokalnih samouprava i da li je da tako kažemo, raspodela nadležnosti i poslova između republičkih i lokalnih inspekcija je idealna. Eto, to je bila prilika opet da o tome čujemo nešto, a očekujemo to neće, to će morati da se razmatra vrlo pažljivo, reč je o puno resora, da će to da se, da tako kažem, razmatra i usavršava tokom naredne godine u sklopu plana realizacije unapređenja inspekcije koje će da sledi posle nego što se usvoji zakon o kome danas ovih dana razgovaramo. Ministarka Kori Udovički, odgovarajući na novinarsko pitanje kako će se rešavati problem eventualnih viškova zaposlenih u organima državne uprave, istakla da se u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave trenutno radi na poboljšanju efikasnosti rada zaposlenih, što bi trebalo da doprinese boljem radu i podizanju nivoa usluga koje zaposleni treba da pruže građanima. Dok ne uradimo malo dublje analize gde su nekakvi viškovi, najvažnije je da ovo prirodnog odliva što postoji osiguramo da se ne popuni bez da smo u stvari zapravo videli kako da se ta ušteda preraspodeli, da ljudi koji su već u sistemu dođu na mesta na kojima mogu da budu najproduktivniji. Tako da za danas o tome ne bih da idemo, jer to je cela jedna velika tema koja o kojoj nemam ništa novo da kažem, a imaću uskoro kad malo još produbimo tu temu. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić naglasio je da je susret sa potpredsednicom vlade bio izuzetno koristan, jer su izneti problemi koji tište lokalne samouprave u odnosu na centralnu vlast. Ministarka je nas informisala šta se sve očekuje i koji su planovi same republičke vlade. Naravno, veliki problem zaposlene i prekobrojni zaposleni u lokalnim samoupravama. Mi smo 2013. godine napravili racionalizaciju gde smo smanjili broj
načelništva, tako mogu da kažem, sa 18 na 6. Imali smo 18 načelnika, 18 zamenika, sad imamo 6 načelnika, 6 zamenika. Pokušavamo da ovu lokalnu samoupravu napravimo što efikasnijom. Ja moram da istaknem da naša lokalna samouprava, odnosno uslužni centar, centar gde dolaze naši građani i ostvaruju neka svoja prava, radi od 7:30 do 19 časova i mi smo jedna od retkih lokalnih samouprava koje izlazi u susret našim građanima i u popodnevnim časovima, a od 22. septembra takođe taj uslužni centar radi i subotom od 8 do 13 časova i mislimo da je to dobro. Kao što je rekla ministarka, pokušat ćemo višak zaposlenih u lokalnoj samoupravi da rešavamo i prirodnim odlivom. Pokušat ćemo da dobijemo saglasnost da neki naši viškovi mogu da ide u druge nivoe vlasti, odnosno u republičke i pokrajinske organe, a neće biti naravno novih zapošljavanja, nego samo u saglasnost komisije, odnosno u saglasnost vlade. Potpredsednica vlade obišla je u gradskoj kući i kancelariju za brze odgovore koja je počela da radi pre godinu i po dana, a doprinosi bržoj komunikaciji i rešavanju raznovrsnih zahteva građana i privrede. Kori Udovički posjetila je i uslužni centar u gradskoj kući. Svoju posjetu Zrenjaninu potpredsednica vlade i ministarka državne uprave i lokalne samouprave završila je obilaskom italijanske kompanije Fulgar, koja u Zrenjaninu trenutno gradi svoj drugi proizvodni pogon.